Ľudia, nečíšte to príča. Ja sa sám uigrám igriť. Granny. Amo, ideme da vám ubije Granny. Samo za vás. Kako uđe Granny? A polako da pričam, brat mi spava. Where are you? Aj ti glupa Granny. Igrat ću baš za to. Sad ću baš da igram. Ne dođe na kuću. Izađu sam na Bosnu zamku. Hoću. Hoću da vam snimimo gdje igram ice cream. Imam igricu i tu. Sada ti glupa babo, aj siju. A te ja ne danem pomoć. E, misli da se ja na Bosnu zamku. Ja ću je zaobić. Misli da ljudi stanem na zamku. A ti sam odi Granny glupa. Sam odi. A ja mogu da pobjegnem među drugo. Thank you.
Ice cream. Извините, мало ми баба прла, па да не би засмрдила.